Šta je caka? Znači... Šta je caka? Šta je caka, stvarno? Ovo će šta biti jako caka? Zanimljivo. Objasni nam šta je caka. I molim koliko će sad ovo dobro da bude? Da. I koliko će caka da rascaka ovo sve? Vidi. Daće Bog i sljedeća junačka, da jedan dan donesem ovde 10 kila pečenja i da onda pravimo buckas podcast dok jedemo pečenje. Znači, ASMR... Sa kikirikim nije uspelo. Ne, ne, ne. Kikiriki je za pičke. Yes. Kikiriki mi strigirao. Kikiriki je za pičke, znači ja ću donesem pečenje. Pičkiriki. I doneću... Pičkarić. Volite svi pračke pečenje. Ja ne volim pečenje. Ti ne voliš pečenje? Misliš, pa mislim, pečenje. Bacili smo te iz podcasta. A bajaderice? Ne mogu ja, ne mogu, to je praktično protein, ja to stvarno ne mogu. Kako ne možeš protein, čovječ? Ja isključio ugljene hidrate, hvala lepo. Samo testo, druže. Testo i slatkiše. Gle kakav je, simpatičan i srećan. Možemo kupiti one kajzerice od Big Maca pa da mu stavimo unutra pečenje, kačkavalj i zelenu salatu. Ili samo da mu ovaj... Da možemo da mu napravimo da izgleda, pečenje, da pečenje kačkavalj, znači ono cheese swinger, ne znam kako bi to moglo da se da cheese swinger, cheese swinger, cheese swinger, swingerski cheese. Jebem ti, ja sam sad izmislio neku novu pastu. Inače ja sam danas se zove klopa, pulled pork, Philly sandwich. Philly cheese. Philly cheese, ne, pa nije cheese, mislim da je yes. Samo... Pa Philadelphia sandwich. Philly da, cheese sandwich. Pulled pork, sir. Da. Nema sira. Znači kako imamo, ne, da, okay, nisu imali nedelje. Nije Philly sandwich, nije Philly sandwich, nego je ono kao pulled pork, onaj njihov, onaj kako kupus, onaj čudni. Coleslaw. Eto, coleslaw i još neke sitnice. Mm-hmm. Što čudan. Znači, ne, pa super je, onako čudan. Forede, pa prasetina okay. Je bila, znači nikad u životu nisam jeo takvu prasetinu. Filadelfijsku. Znači, da. Bukvalno su je ono kao samljeli, ono kao, znaš, ti zagriziš, ono ne moraš vaćeš. To je samo za Amerikanci imaju da bi mogli da nagure u svoju gušu što više, razumeš? Što ti toliko ne voliš Amerikanci? Pa, znaš kako, ja ih jako volim, ali da dođem tamo... Ali rešije. ali ne bi se puno bunio kad bi ih Putin njukovo. Druži se sa desničarima i onda je u fazonu ono kao Amerikanci nas bombardovali. Da. A ne, kao, znaš, ja imam neke drugare desničare, ali ja sam tu kao ubačeni element, razumeš? I onda si postao... Ne, jezivo je i levičari i desničari me ne vole, razumete? Ako vam se dopada Buckast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.